To je definitivno... Pa znaš šta? Lemis, pretpostavljam, sad pričamo ovde kod nas, u ovim uslovima da je sve isto ovako, siguran sam da bi to bilo drugačije i da bi manji pritisak i da bi ja drugačije funkcionisao i da bi to bilo bolje. Ali nisam naš nikad razmišljao na taj način šta bi... Nećemo nikad znati. Nikad nećemo znati. I ja sam zadovoljan sa svim što sam postigao. Naravno, uvek može više i uvek težiš da napraviš više, ali prosto s obzirom na sve, kad celu sliku sklopim, ja sam zadovoljan, kažem ti, svime što sam uradio u košarci. Sad na neki drugi način... Da su bili otežani uslovi, bili su veoma, ali dobro, prosto za neke stvari otežano, za neke ti nije, za ne, to je prosto tako, da.